Svetinja, svataš, a doće posle meni na vratanca i za cigaretu i to. No, normalno da sam u pravu, pa normalno da sam u pravu. Dobro, Soli, da li jesam u pravu? Soli, Soli, Tanja. Kletinje, verovatno nemaju kuće šta da jedu, naranđe i jabuke, pa zgrabili sve. Ne može se dati. Rekli su ne može se dati. Može se dati. No, no, da se može, ali smo uvek delili. Ja sam dala. Nego to je samo stvar, shvataš, gesta i kulture i vaspitanja. Naravno. Naravno da možeš dati i podeliti. Nećeš trpati sve minute i pojesti sam. Bane, čestitam na pobjedi. Moram malo da tovaram. Bane! I ova će doći kod mene na red. Ja sam nekoliko puta dala ova... Kako se zove, Tanja. Isto koliko puta je dam cigaretu i besplatno i ovo i ono. Sad kad sam ja digla dževu, kad sam to reka, onda mi nudi. Šta? Ma svaka čast, alo, ne radi se o to... Ništa, Tanja. Ne moraš ništa da mi kažeš, ono, šta, ja sam ja tebi šta rekla. A dobro, kaži, ajde, šta? Ne, bolje, to što ti meni